Dobro večer, Nikola Broćeta, FX Doktor. Radit ćemo u ovom videu ćemo raditi formacije okretanja trenda. Kao što znate, prošli video smo završili sa formacijama nastavka trenda, radili smo support resistance, radili smo trend i došli smo da kažemo do formacija koje najavljuju, nijedan trend nije večan, je li tako? Došli smo do formacija koje najavljuju okretanje trenda. Ok, da kažemo, nijedan trend ne traje zauvek. Svaki trend dolazi do neke tačke gde određeni pattern i signal ukazuje na okretanje starog i početak novog trenda, je li tako? Najpoznatiji patterni okretanja, šabloni okretanja trenda su head and shoulders, double top, double bottom, triple top i triple bottom. Često se pojavljuju na tržištu i jako su moćno oružje za identifikovanje potencijalno okretanja trenda, je li tako? Prvi je head and shoulders pattern, šablon, koji se može pojaviti i na rastućem i na opadajućem trendu. Struktura nije identična u oba slučaja, da kažemo kao u ogledalu, vidjet ćete sad najbolje to na slici. Ovo je jedan od najpopularnijih i najpoverljivijih, da kažemo, ljudi najviše veruju, da kažemo, u njega. To je pattern koji najavljuje okretanje trenda, ali tako. Mnogi smatraju da je ovo jedno od najznačajnijih, je li tako, potvrda da će se trend okrenuti. Sastoji se od 4 detalja, 4 ključna elementa, levo rame, glava, desno rame i ogrlica, takozvana neckline. Imena dolaze od, kao što ćete vidjeti, evo ga. Ovo bi u rastućem trendu bilo levo rame, glava, desno rame. Head and shoulders znači u stvari glava sa ramenima, je li tako? Ili u opadajućem trendu, je li tako? Opadajući trend imamo naopako, znači rame, prvo rame, glavu, drugo rame, je li tako? Neck linija je linija koja spaja, je li tako, ova dna, vrhove, odnosno ova dna, je li tako? Da smo samo support liniju radili, odnosno resistance, znali bi jedno odbijanje, drugo odbijanje, znali bi šta bude posle probijenja. A head and shoulders nam tačno kaže dokle će cena otići, je li tako, kada trend linija bude probijena. I što budemo dalje napredovali sa tehničkom analizom, znaćete više svaki sledeći, da kažemo, svaka sledeći nivo znanja će vam davati više detalja o budućem kretanju cene, je li tako? Kako se trguje na osnovu head and shouldersa? Pa, prosto, evo ovako. U slučaju opadajućeg trenda formira se rame, glava, rame, crtamo neck liniju koja spaja ova dva dna, kao što vidite, i čekamo proboj trenda za kupovinu. Ovo je u slučaju obrnuto head and shouldersa. Izmerimo koliko ima od vrha glave do neck linije, odnosno linije vrata ili ogrlice, kako neki je zovu, prenosimo na tačku probijenja i to je naš take profit, je li tako? Jako često se dešava da cena se vrati do trend linije, to je jak signal da će cena uraditi ono što smo planirali, znači da će, ovo je, da kažemo, idealno mesto za ulazak u head and shoulders šablon, da kažemo, ovo je mesto za kupovinu, a take profit je koliko ima od linije vrata do visine glave. Evo, to bi bilo u rastućem trendu, bi to izgledalo ovako. Imamo levo rame, glavu, desno rame. Podvlačimo tako dna. Cena probija trend liniju, vraća se, naše mesto za sell, izmerili smo koliko ima od vrha glave do neck linije, preneli na mesto probijanja, znači ne prenosimo ovde gde se ponovo vratila, nego prenosimo na tačno mesto probijanja i to je naš target price. Znači ovde ulazimo u short, ovde zatvaramo poziciju. Sledeća formacija okretanja trenda zove se triple top, kao što ćete i sami vidjeti, ona je slična poziciji head and shoulders, samo što je glava u istom nivou kao ramena, je li tako? U principu isto se i ponašamo u ovom slučaju, imamo jedan vrh, drugi vrh, treći vrh, podlačimo neck liniju, je li tako? Ovo bi bilo kod head and shouldersa, mesto probijanja je naš sell, cena se vraća nazad, možemo i ovde da uđemo u sell, take profit je koliko ima od vrha glave, odnosno od bilo kog vrha do neck linije, odnosno do support linije, prenosimo na mesto proboja i tu zatvaramo poziciju. I obrnuto je u slučaju opadajućeg trenda, je li tako? Cena pada, odbija se, crtamo neck liniju, na proboju ulazimo, merimo koliko ima od vrha do dna. Da ne znamo triple top, triple bottom,
znali bi support i resistance i ponašali bi se isto, je li tako? Kao što sam rekao, sve više i više ćete znati detalja šta će cena raditi dalje kako budete ulazili u naprednije nivoje tehničke analize. Rekli smo triple top, triple bottom i imamo double top i double bottom. Kao što pretpostavljate, sva tri paterna su slična. U prva dva slučaja cena pravi 3 vrha, u ovom trećem slučaju cena pravi 2 vrha ili 2 dna, u slučaju double botoma, tako. Double top, znači cena ide gore, medvedi pokušavaju da probiju psihološki nivo, ne uspevaju, vraća se dole, ponovo dolazimo do te resistance linije, opet cena ne uspeva da probije, cena se vraća dole, kada probije support liniju, to je naše mesto za sell, merimo koliko ima od vrha do dna, kao u prethodnim slučajevima, i ulazimo u sell, cena se vraća do linije i ide u našem pravcu. Gde smo stavili double top, ukoliko je neka linija probijena, uptrend se smatra završenim i novi opadajući trend počinje. Kada je neka linija probijena, cena obično kreće da pada, meri se kao što sam i rekao, market, tržište se povlači često da retestira neku liniju posle breakouta. Ovaj moment se smatra idealnim mestom za ulazak u short poziciju. Double bottom je formacija suprotno double topu. U opadajućem trendu dolazi do stvaranja dva dna koje su na istom nivou. Da kažemo, ako bi povukli u opadajućem trendu i ovu trend liniju, znali bi da je odbijanje jedno drugo da je validna. Na samom proboju ove linije bi ušli u, jel tako, kupovinu, ali ovde imamo i nek liniju koja spaja ova dva, da kažemo, vrha, i odnosno nalazi se na ovom vrhu, to je u stvari i nek linija, imamo proboj, imamo vraćanje, retest nek linije i take profit koji merimo od vrha do dna kao i u ostalim formacijama. Samo u ovom slučaju već po proboju ove trend linije možemo da uđemo u kupovinu, na retestiranju ponovo i tako dalje. Ovo je, da kažemo, na nekom grafikonu novijem, duplo dno, nek linija, probijanje, retestiranje, false candle i, da kažemo, da, nismo pričali o stop lossovima, o mestima gde zaustavljamo naš gubitak, o tome će biti u posebno reči. Za početak, hajde da zapamtimo šta su paterni, gde nam je take profit, a kada budemo radili risk management, koji je jako, jako važan, tada ćemo pričati na kom to mestu treba da postavimo stop loss. Dolazimo na deo koji se zove indikatori. Pričat ćemo o nekoliko indikatora. Indikatori nisu magične formule, da kažemo, i ne postoji sveti gral, ne postoji indikator, kada postoji indikator koji nam kaže gde da uđete, gde da izađete, to bi bilo divno, svi bi zarađivali pare, ali to jednostavno nije moguće i nije istina. I sve te strategije bazirane na indikatorima, kada vidim kada gledam nekog tradera, kada vidim nečiji ekran, sve mi taj ekran govori ukoliko ima 20 nekih indikatora i mali grafikon gore, znam koliko je sati, znam da taj trader nije baš dobar u velikoj većini slučajeva i te strategije bazirane na indikatorima, na presecima moving average-a, na ovome, na onome, su uglavnom loše. Pričam to iz ličnog iskustva. Da kažemo, od 2003. trgujem Forex, akcije od 2004. Kao što sam i rekao, bio sam licencirani, i dalje sam licencirani berzanski broker, stock broker, bi radio i kao portfolio menadžer, tako da u principu testiram sve moguće što vidite, sve sam testirao, probao, na svačemu sam izgubio pare, na nečemu sam i zaradio i iz iskustva ličnog vam pričam šta su indikatori. Indikatori su jako dobri da potvrde neku vašu odluku, je tako, neki pattern koji se napravio, neki proboj gde bi pravili, je tako, gde bi ulazili u poziciju, indikator ukoliko to potvrdi, onda ste još sigurniji da će se taj take profit ostvariti, je tako. Tehnički indikatori su matematičke kalkulacije bazirane na istorijskoj kretanju cene, obimu, izvinite, pauziram, u Beogradu je 40 stepeni u 9 sati uveče, nije 40, ali je 35, kako se zove, i pijem vodu, izdvojim se i zato i pauziram. Da nastavimo dalje, ali tako. Indikatori se računaju na osnovu istorijskih podataka, istorijskom kretanju cene.
obično se postavljaju ispod glavnog grafikona, je li tako? I može ih imati, trader ih može imati koristiti nekoliko. Postoji oni koji su sami, koji se na samom grafikonu nalaze, kao što su ti moving average ili poznati VWAP na srpskom, koji se baš često koristi u današnje vreme. To su alati koji su dizajnirani da pruže, da pomognu, da kažemo, o donošenju odluka. Kao što sam i rekao, indikatori nisu magične formule i traderi ne treba da se oslanjaju samo na njih kada prave, kada donose odluke o kupovini ili prodaji, tako. Postoji nebrojeno mnogo, da kažemo, tih tehničkih indikatora koji su dostupni, pogotovo danas, i bit će ih sve više i više uz pomoć ove veštačke inteligencije, ali tako. Neki najpoznatiji osnovni indikatori na kojima se bazira i većina ovih naprednijih indikatora su moving average, odnosno pokretni prosek, relative strength index, odnosno indeks relativne snage, MACD, stohastic oscillator. To su, kažemo, 4 najpoznatija, baš pogotovo u to vreme 2000-ih godina, krajem 2000, ne znam, sredinom 2005-2006 recimo, do pre nekoliko godina i danas su to, kažemo, neki osnovni, ali tada su se koristili samo oni, uglavnom, kako napreduje i tehnologija, dolazi do stvaranja novih, ali ovo je baza, je li tako? Opa. Jedan od osnovnih indikatora, moving average, MA, je jedan od most fundamental trend indicators u tehničkoj analizi, ali tako. Postoji nekoliko načina kako se računa moving average. Najpoznatiji su SMA, EMA, WMA, odnosno simple moving average, exponential moving average i weighted moving average. Svaka verzija drugačije reaguje na promenu cene, o tome će sada biti reči. Simple moving average računa prosek cena u nekom određenom periodu vremena, davajući podjednaku težinu svakom each data point. Reaguje sporo na promenu ceni. Eksponencijalni moving average daje veću težinu skorašnjim cenama, je li tako? I weighted moving average se više bazira na starijim cenama, je li tako? To su neke osnovne stvari. Recimo, ovo je simple moving average 50 i simple moving average 100, je li tako? I kažemo, kada se desi presek ta dva moving average-a, trend se menja, je li tako? Ovde vidimo da su se ti moving average-i ukrstili i cena je napravila, je li tako, veliki pad. Takođe, imamo ukrštanje ovde, promenu opet trenda, isti grafikon, moving average, ovo su brži, da kažemo, moving average, simple moving average 9 i 21, isto gledamo njihovo ukrštanje za promenu smera trenda, je li tako? Kao što vidimo, kada brži preklopi sporiji, cena ide gore, kada sporiji preklopi brži, cena ide dole. U principu svaki od ovih indikatora ćete postavljati, gledati grafikon, gledati platformu, vraćati grafikon nazad i vidjeti šta se dešava kada jedan da kažemo, pređe preko drugog, šta se dešava sa cenom. Indeks relativne snage, RSI, je jedan od najčešćih i najviše korišćenih indikatora u trgovanju na Forexu. Da kažemo, ta vrednost je od 0 do 100, minimalna vrednost je 0, maksimalna je 100 i on se koristi da vidimo kada je tržište overbought ili oversold, odnosno kada se previše kupovalo ili kada se previše prodavalo, odnosno koliko snagu imaju bikovi, koliko snagu imaju medvedi, je li tako? Ovo je formula, da kažemo, kako se izračunava cena kod RSI-a, ali ono što treba, ajde najbolje da vam pokažem kako to izgleda. Imamo, recimo, akciju Google-a i neke, da kažemo, skokove i padove cene i imamo dole RSI. RSI, da kažemo, ovaj gornji nivo je nivo od 70, ovaj donji nivo je nivo od 30. Kada god cena pređe preko 70, kaže da se previše kupovalo i da kupci, odnosno bikovi, nemaju više snage i da je vreme za okretanje trenda. Ili kada je previše se prodavalo, cena je pada, je li tako? Ovde kažemo da prodavci više nemaju snage, odnosno medvedi više nemaju snage i da je mesto vreme za promenu trenda. Kao što i vidite, označio sam na ovom grafikonu, cena je pala, RSI je dodirnuo 30, cena je krenula gore. RSI je prešao overbought, previše se kupovalo, cena je pala dole.
RSI je otišao u oversold, cena je krenula gore. Isto tako da ne ponavljam, sada ukoliko imamo neki pattern koji nam najavljuje to, a RSI još to potvrdi, to je onda idealno mesto za kupovinu ili za prodaju. Hajde da kažemo da li imamo nešto ovde. Imamo možda neke naznake. Kada se koristi RSI i kada možete budete poprilično sigurni da će cena uraditi to što se govori, kada se dođe do pojma negativne divergencije. Pričat ćemo i o tome. Mislim da imamo... RSI pomaže da filtriramo lažne signale koji mogu se pojave kada gledamo samo price action, je li tako? Naprimjer, kada cena formira higher high, ali RSI formira lower high. Znači šta se dešava? Cena raste i formira viši vrh, a na RSI-u se formira niži vrh. To se zove negativna divergencija, znači cena lažno pravi skok i grafikon nema snage za taj vrh, je li tako? Jer RSI je rekao, meri da kažemo relativnu snagu, on nema snage, napravio vrh pa niži vrh, a cena je napravila viši vrh za koji nije imala snagu i to je dobro mesto za short. Ja mislim da imamo ovde evo ga, znači ovo je Pfizer, imamo pad, formira se nisko dno i niže lower low, je li tako? Niže dno. A na RSI-u imamo prvo dno i formira se više dno, je li tako? Znači, prodavci više nemaju snage i ovo je lažan signal, je li tako, za pad. Ovo ovde mesto je dobro mesto za potencijalnu kupovinu. Ovo je chart skoro, u pitanju akcija Pfizer. Ovde sam i ušao u kupovinu. Kao što sam rekao, pretežno se bavim trgovinom akcijama. Što se tiče investicionog dela, što se tiče day tradinga, to radim Forex. Tako da ovo je dobar primer te divergencije. Obrnuto bi bilo tako, vrh viši od vrha, a na RSI-u vrh niži od vrha. I to znači da je ovaj ovde deo, ukoliko bi ovde to nije slučaj, ali ukoliko bi RSI bio, ovaj vrh bio niži od ovog, a ovaj vrh viši od ovog, ovo nam je znak da je ovo false breakout i to je mesto za short. U opadajućem trendu imamo dno, niže dno, RSI to ne potvrđuje, znači ovo je mesto za kupovinu. Stohastik oscilator je momentum indikator koji pokazuje gde je cena na zatvaranju locirana u odnosu na price range za neki određeni vremenski period, je li tako? Sastoji se od dve linije, K linije i D linije, odnosno brže i spore linije. Odnos te dve linije pomaže traderima da identifikuju momentum shifts, potencijalno okretanje trenda i overbought ili oversold uslove, je li tako? Kako bi to izgledalo u praksi? Jel' tako, ovo je stohastik oscilator, kod njega su nivoji 20 i 80, naravno i kod RSI-a i kod stohastika, na primjer kod RSI-a sami možete stavljati, može bude ja stavljam nekad 20-80, kod stohastika umesto 20-80 stavljam 10-90 nekad, to sam radio ranije, jel' tako, u principu gledamo presek ta dva moving average-a iznad ili ispod ove linije, kao i kod RSI-a ispod svaki presek bi bio mesto za kupovinu, jel' tako? Evo, kao što vidimo ovde, ovo bi bilo dobro mesto za kupovinu, one su se presekle duboko ispod oversolda, je li tako? I možemo da sami pogledamo, evo, ovde se dešava negativna divergencija, ovde je vrh viši od vrha, vrh niži od vrha, znači idealno mesto za short. Idemo u short, cena opet dolazi gore, opet ovaj vrh ovde je potencijalno mesto za short, evo ga, ovo je duboko u overboutu, mesto za short. I obrnuto, kada cena ode ispod ove linije, moving average se preseku, mesto za kupovinu, tako? Mesto za prodaju, mesto za kupovinu, mesto za prodaju, mesto za kupovinu, tako? Vidite kako prati cena grafikona, ali opet kažem, indikatori služe da potvrde neku našu odluku, tako? Signal za kupovinu je kada K ili D linija padne ispod, ovo smo već i rekli, i mesto za prodaju kada se ide preseku iznad 70%, 30 i 70, je li tako? Da, izvinite, 30 i 70 je, ja sam stavljao, je default, ja sam stavljao 20 i 80. Ok, ovo je neka stara slika sa stare skripte, negativna divergencija, objasnili smo šta je, vrh viši od vrha, vrh niži od vrha, negativna divergencija, je li tako? Mesto za sell. Pozitivna divergencija,
Nije dobra slika pozitivne divergencije, bila je ona o kojoj smo malo prepričali. I imamo MACD, odnosno Moving Average Convergence Divergence, indikator koji je rasprostranjen i da kažemo često se koristi, prosto je izračunavanje, sastoji se od 12 EMA, 26 EMA i 9 EMA perioda, da kažemo brži, sporiji i signalni, da kažemo, sad zavisi, to je 12 perioda, ukoliko je to dnevni grafikon, to je 12 dana, ukoliko je satni grafikon, to je 12 sati, je li tako? Ali sama formula nije toliko važna vama, važno je ono kako se dolazi, da kažemo, do mesta za kupovinu. Ovo se zove inače ekvilibrijum. Kada promeni, kao što vidite ovde imamo rastući, koji se menja u opadajući, ili opadajući koji se menja u rastući, i pored toga presek, da kažemo, ta dva moving average-a, imamo presek visoko iznad linije i imamo okretanje ekvilibrijuma, mesto za prodaju. Okretanje ponovo, presek ispod oversolda, mesto za kupovinu. Izvinite da mi stavim, kada budemo radili u teorijski deo, odnosno trgovanje, ubacit ćemo MACD pa ćemo da gledamo, to možete i sami da probate, da ubacite MACD i da gledate šta se dešavalo u istoriji, je li tako? I da vidite kako se trguje. Ok, dobro. Divergencija na ovome MACD-u, je li tako, dno niže od dna, dno više od dna, je li tako, mesto za kupovinu. Ok. Pričali smo, u ovom delu smo pričali o formacijama nastavka trenda, koje su jako važne, i o indikatorima je bilo reči malo. To su, kažemo, osnove tehničke analize. Sledeći deo se zove japanski candlestickovi, odnosno sveća grafikoni. Japanski pristup, da kažemo, tim svećama, o kome će biti reči. To što sam pominjao, što se radilo još na pijacama pirinča, kako se analiziralo, to uglavnom su se koristili na dnevnom nivou. I na osnovu tih nekih pokazatelja se donosila cena, znalo se da li će cena sutra rasti ili padati, tako da to je još jedan zanimljiv deo tehničke analize, ali hajde za početak, uradili smo paterne, uradili smo support, resistance, trend, uradili smo indikatore, sledeće neka budu japanske sveće, posle toga, kao što smo i rekli, Elliotovi talasi, risk management, Gartley paterni, to bi u principu bilo to. Hvala vam, please like and share. Doviđenja.